Bok, dobrodošli u majstorsku radionicu by Pevex. Danas će izraditi pomoćni stol za roštiljanje od palete, koji će zasigurno biti vaša desna ruka prilikom svakog roštiljanja. Već mi miriši roštilj. Budite prvi u društvu koji će izraditi originalan pomoćni stol za roštiljanje, a sve potrebne materijale možete naći u opisu videa.